Da dosegne jedan od vrhova Himalaja, san je svakog planinara. Tako je svoj ostvario Nikšićanin Nikola Čvorović. Taj uspon je fizički, ali prije svega mentalni izazov. Sve je tu u pitanju glava, to više nije ni snaga. Mora biti mentalno jak, jer ti bazni kampovi, to u jednom momentu počne to da djeluje na čovjeka. Što mi je ovo trebalo, što će mene da se ja mrznem na minus 15, minus 20. Želja da se dosegne vrh jača je od bilo kakve pomisli na opasnost, priča nam Nikola koji se na usponu čak razbolio. Ipak, odustajanje nije bila opcija. Opasnost je svuđe. Što se tiče, evo, kod naše planine opasnost, a ne tek kad odemo Himalaje koji su enormno surovi. Baš su surovi i ne praštaju greške. Desilo se mnogo stvari, prekladije i otrova se vodom i to, ali je želja ta vukla da spominje taj vrh i više ne vodimo računa, hoće li nam se šta desno, samo da popenjemo i to je to. Bez pomoći planinskih vodiča, šerpasa, ova avantura ne bi bila moguća, kao ni bez ljudi koji su zaduženi da nose prtljag. Ovo je jedan porter koji nosi torbe. Porter koji je objasnio da što više torba nosi, normalno više zarađuje i pričao je koliko ima djece, ne znam nija, i on je ođe natovario 5 torbi, koja je svaka torba od nekih 20 do 25 kilograma. Mi smo pokušali to da dignemo, da ponesemo, to je, znači, samo to povuče nazad. Na toj ruti otkrili su i kako jednostavno i srećno žive ljudi na tom području, uprkos velikoj nemaštini. Ljudi koji na toj visini, oni nemaju drveće, oni nemaju ogrijev preko drveta i oni ogrijev prave od izmeta od jaka, koji suše i kasnije ga, ovo je kuća jaka i oni kasnije taj izmet koriste ovako za grijanje. U kako lošoj životnoj situaciji oni žive i toliko imaju ljubavi prema nama da je ono kapa dolje za njih. Adrenalin je bio na vrhuncu kada se na više od 6000 metara nadmorske visine zavijorila zastava planinarskog društva Javorak. Tu sve zaboravimo, sve što se dešavalo proslednjih 10 dana, sve to zaboravimo i samo kad dođemo na vrh, super, lijepo, kako ćemo sad dolje? Kako ćemo sad dolje iz ovu stranu? Za Nikolu ovo iskustvo bilo je pomjeranje sopstvenih granica, a Himalajima se vraća već naredne godine i ide još dalje i visočije.